I veliki pozdrav, pesma za Euroviziju je u toku, imali smo prvo polufinale, slijedi nam drugo, a mi eto tačno između toga da čujemo sve takmičarske pesme ćemo imati priliku malo da popričamo o svemu, a naravno pred onaj neki finalni komentar koji ćemo dati pred samo takmičenje. Pa eto, ajde da vidimo šta kažeš ovako, celokupni utisak, kakav ti je? Cjelokupni utisak mi je dobar, dobar. Stvarno ovako vidim da su se takmičari dosta potrudili oko nastupa. RTS se isto potrudio oko nastupa i da to sve ispoštuje. Tako da generalno neki utisak mi je stvarno dobar, ono, znaš. Jeste. Ja bih rekao da je RTS, što se tiče ovih težih zadataka, produkcija i sve da, to, produkcija radi super posao. Da. Mislim da je onako... te propuste koje je pravio, pravio onako malo kontradiktorno, ali na nižem nivou. Da, tako da, rekao bih svakako, u principu je dobro, postoje tu neke stvari koje stvarno treba odstraniti, ali o tome ćemo pričati kasnije, prvo ćemo da prokomentarišemo pesme. I mislim da bi nekako bilo pošteno da ih pređemo onako sve, neke u većoj, neke u manjoj meri, prosto zato što naravno nisu svi privukli jednaku pažnju, ali bavit ćemo se utorkom uveče. Prvo, dobili smo 8 finalista, a to su Marko Mandić, Mira, Bojana David, Lena Kovačević, znači oni su, eto, prva 4 koji su nastupali, znači kao Norveška, samo suprotno. Zatim su prošli Breskvica, Kristina, Zorija i grupa Keni nije mrtav. Tako da eto, to je 8 od tih 14 pesama koje su se našle, koje će se naći u finalu. A za četvrtak uveče ćemo iskomentarisati posle. Da vidimo, ajde ovako, znači ja bih rekao da su svi izvođači imali punu slobodu da na sceni naprave šta god žele. Nastupi su jako dobro izgledali. Zvučalo je to, a rekao bih bolje ipak zvučalo na ovako preko interneta nego preko TV-a, mada mislim da je to, da ne znam, do mog televizora, nemam pojma. Nekad kao da je malo nešto, da je matrica previše glasna, ali dobro, mislim ono. Bilo je nekim momentima glasno. Bilo je nekad preglasno. To sam ja primijetila preko YouTube-a. Pa da, mislim, to je ajde kad je live, ali oni posle sve to lepo srede za za ove za vide. Uveče je otvorio Marko Mandić sa pesmom Dno. Znači, pa eto, on je onako baš bio popularan i viralan prije jedno 10 godina. I pa pazi, meni je ovo okej, okay, meni je drago što je prošao u finale, zato što je ovo sasvim, sasvim fina jedna stvar, daleko od toga da je bilo šta nalik na ono Dobar dan i Ram digi dam rip tim tagi dim i tako to. ali rekao bi generalno da je zaslužio finale, jako malo prebrzo mu ide tekst, rekao bih, baš onako Ram dream dig. Da, ram doga da se kada. Meni je ovaj nastup bio prezanimljiv. Ja sam zapravo baš ono pažljivo baš ono gledala, baš mi je bio inspirativan i zanimljiv. Nisam nikad gledala na našim prostorima takav nastup. Jel se meni čuli ili u nekom momentu njemu bubica pukla ili nešto? Čini mi se da je drugi dio pjesme išao za matricom kasno. Nije zvučalo baš najbolje. Tako je. Tako da, eto, to je bez veze što se desilo. Ovako kao pjesma meni je okej, ali drago mi je da ušao u finale, ali nije to nešto što će po meni završiti nešto previsoko. Pa teško, čak možda, pošto kod nas je onaj sistem, ono, da se sve pretvara u one eurovizijske bodove. 12 plus 12, da. Pa da, mislim, bit će koliko 16 pesama, moguće da će to biti i dupla nula na kraju. Možda da. Jako, eto, kažem, drago mi je da se ono oglasio, on je baš bio jako popularan tamo nek 2014. Znam da ga dam. Dobro, ovo je jako pogrešno zvučalo, dobro. Druga je nastupila Mira sa pesmom Percepcija.
Pa dobro, znaš kako, ono, ušla je u finale, nego moram da kažem da je ono, znaš, ono fina jedna feel good pesma i tako dalje, ali meni se činilo da je trajala, onako, da je jako dugo trajala. Meni čak ok. Mislim da je meni bolja percepcija cijele pjesme i nastupa, čini mi se, nego tebi. Meni je ono sasvim ok, solidno. Ne smeta mi uopšte i fino mi je što je prošao finale. Pa dobro, da, mislim, kažem, ni meni ne smeta. Meni generalno, znači ovdje ne postoji baš ni jedna pesma, mislim, ono koja mi sad nešto smeta. Mm-hmm. Ono, možda ima tu par nekih, ali ajde jedna, dve, tri, ali ajde, neću sad tu nešto da spominjem, naravno, koje su. rekao bih nekako da je to možda moglo da bude malo dinamičnije što se tiče nastupa, zato što stvarno izvođači su imali svu slobodu da urade apsolutno šta žele i mm-hmm. čini mi se da su neki baš iz te slobode došli do toga da su promašili temu. Da. Ma vidi, mislim da sama pjesma kao pjesma nije nešto neka nametljiva pjesma, tako da meni čak ovaj nastup je bio sasvim ok za tu pjesmu. Nije, kako ja kažem, ne pokušava da bude nešto što nije, kontaš. Meni je to. Da, ne, to je svakako super. Mislim, pogotovo, ajde, ja sam za nju onako par mjeseci pre takmičenje sam čuo za nju, pošto je bila kao, eto, spominjala se kao među tim glasinama i ima ona dobre pesme. I mislim, volio bi da je vidim opet svakako na PZE. Bojana i David, No, meni je ovo baš jedno, baš koristi taj izraz non stop, meni osveženje, baš osveženje. Ja sam, dobra, malo možda pretjerivanje oduševljena, ali stvarno je bilo jako dobro. Fino sam se iznenadila cijelim nastupom, plesom, energijom i sa svime, baš mi je bilo super. Izdigli su jednostavno pjesmu uživo. Da, meni je jedino žao što smatram da će proći možda niže nego što zaslužuju, zato što prosto je takav sistem takmičenja, zato što je to žiri, da, da je proporcionalno. Da. Čak i proporcionalno, prosto svima će ovo biti fina pesma, neki će čak i udeliti glas, ali retko kome će možda biti prvi favorit. Da, istina, da. Ali meni je super bilo, meni je super bilo, meni su vjerojatno bili jedni od najboljih sinoć. I meni definitivno. Tako da kažem, meni je jako drago što su to iznijeli ovako, oni su ipak mlade snage naše muzičke scene. Oni su David iz prve, Bojana iz druge generacije Pinkovih zvezdica. Kukim Bojana iz... Pa oni su koje možda neko dve i treće, četvrto, tako negdje. O, to je baš mlad. Da, ba, dobro, aj možda ne baš četvrto, ali ajde. Prvo, drugo, ajde sad ne znam. Sad dobro, već, dobro. Nisam ja s godištima baš dobar, ali ono... Dobro. Kažem, mislim da je svakako... ovo nešto uz šta ono, moći će nekako ono, pesme za provod nekako, tako bih rekao da je to taj žanr. Da, definitivno. Mislim da će se slušati svakako. I jako ih voli kamera. Mm-hmm. Istina. Tako da, eto, da, David je inače iz Republike Srpske, Bojana iz Beograda, tako da, ali eto, baš su se lepo onako spojili i to sve, tako da baš mi je drago. Lena Kovačević sa pesmom Zovi me Lena, ja sam stvarno na svakom polju mnogo više očekivao od nje. Ja sam očekivao od nje da ona bude dark horse čak i za pobedu, na osnovu imena, na osnovu njene muzikalnosti. Ona je vjerojatno najmuzikalnija u cijelom ovom line-upu, ali prosto ovo je baš nekako prealternativno, a nastup je tek posebna priča, mislim, onim turbanom na glavi. Žena meni... je, očekivao sam da servira neku eleganciju najviše klase. Da, ja sam očekivala kod ove pjesme će biti neka baš ono, znaš, elegancija. Mislim, ne mogu da kažem sad da je bilo nešto previše, kontaš, pogrešno, ali opet, ne znam, taj neki vibe sa turbanom i sa tim je totalno nekako, ne ide mi uz pjesmu, ne ide mi jednostavno. Bila je ona dobra uživo i sve to, ali jednostavno djeluje mi kao da jednostavno tematika je nastupa malo udaljena od same pjesme. Ja mislim da je možda čak i žiri baš onako pomogao da ova pjesma uđe u finale. Može biti, da. U svakom slučaju,
očekujem da možda i dalje uprkos svemu bude baš onako dobra kod žirija. Pa mislim da će, da, mislim, ja mislim da će biti, ja mislim da će biti ona top 5 kod žirija, iskreno, sve ukupno. Pa trebalo bi, mislim, ono, pa ako ništa drugo, bar ne ime, mislim, ajde sad, malo sam rezervisan što se tiče tih prognoza za žiri, zato što ne znam ko će biti u sastavu mm-hmm. žiriju. Da, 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 da. Iako, na primjer, ono kad se setim prošle godine, ja mislim da bukvalno tu nema dalje, ono kad je, kad je Cobi dao, kad je Cobi dao 12 poena ovaj maloj nađi, to je baš bio ono da. Haos. Znači, da, da, ko bi tako nešto očekivao. Ali eto, ono, u svakom slučaju rekao bih oko toga, da. Sljedeći su bili Saša Baša i Virtual Ritual sa pesmom Elektro Ljubav, i oni su ujedno i prva pesma koja se nije plasirala u finale. Mm-hmm. Po mom mišljenju, poprilično zasluženo. A nije moj džir. Nije moj džir ovaj, muzike, nije moj džir sveukupnog vajba, tako da kako nisam doživjela pjesmu, tako nisam doživjela iskreno ni nastup, i po meni isto iskreno zasluženo ispadanje. Pa da, da. Martina Vrbos, Da me voliš. Pa, nije Da me voliš, nego Da me voliš. I ovaj, meni je ona bila sasvim okej. Meni je čak iznenađujuće bilo okej, znači očekivala sam neki krš, nešto, ali bilo mi okej, mislim zasluženo ispala, jer jednostavno pjesma je po meni pre, nije ni loša pjesma, ali mi je pre slaba za ovakav tip takmičenja, i ovaj, očekivala sam da će to sve mnogo gore izgledati, izvučati, što god. Pa da, ali eto, saznao sam jučer da je ona pevala sa Radetom Šerbeđijom, tako da ono, ima ona vjerojatno neki tu background ovako oko tih stvari, u smislu ne bi ni on sad uzao nekog ko ne zna da peva, tako da mislim da je eto ona pokazala se ok ovako, mislim, i to sve. Stigla je da gostuje u Amidži showu, tamo ona i Desingirica i tako to, mislim. dobro, nebitno. Svakako ok pesma, ono, čak možda mogu da vidim da se čak malo i zavrti na radiju, ne sad ništa sad drastično, ali ono, da se pusti tu i tamo. Da, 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 vjerovatno. Sljedeći je Filari, ko je ta žena. Ja sam ostao poprilično zatečen što se tiče svega, zato što ne znam, meni je ono malo izgledalo, ne znam, ne leže mi ovakve stvari uopšte, uopšte baš mi ne leže ovakve stvari. Evo sad tražim neke reči, mislim, da ne bude sad, znači ne mislim ni tu da je zbog haljine, mislim, mi gledamo San Remo i gledali smo ono i Akile Laura tamo sa svim mogućim outfitima i to, ali... Pa nalaze stalno u suknjama. Ali meni je nekako stvarno onako u nekim, ne znam, nastup mi je toliko delovao onako, ne znam, bizarno pomalo. Šta kažem, pjesma kao pjesma mi je okej, ali nastup mi je, nije uopšte radi haljine, nego mi je nastup sa onim figurama koje se pojavljuju na ekranu, da, mi je bio malo čudan, iskreno, i nekako malo previše iskreno nametljiv, znači, previše je bilo nekakvih boja, nekako, ne znam, previše svega bilo. On je čak pjevao okej, čini mi se, tako da... Da, bio je vokalno super. Da, ne znam, ono, nije mi ostavio neki, kako ja kažem, veliki utisak kao ja, ovo je super, nego više ono kao, ono, ne znam nikako da objasnim, sve je bilo nekako in your face, ono, doslovno, nešto pušavam, dobro, ja objasnim s rukama, ali me niko ne vidi, tako da ne znam. Da, da, meni se čini da je u redu, ja razumijem, ovo je pesma koja je onako izuzetno lična, sve to stoji, neću uopšte da ulazim u to kako se ko osjeća dok izvodi tu svoju, to što je rješio da predstavi publici, ali ovo mi je nekako baš onako, ne znam, jako mi ne prija, a pesma mi uopće nije bila onako loša na ono neko ovlaš slušanje. Da, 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 da. Breskvica i Gnezdo Orlovo,
ujedno i prvi favorit u trenutku dok ovo snimamo, kvote su oko 1.30 na njenu pobedu, dakle ona je u ovom trenutku, da kažemo, najbliža pobedi. I pa dobro, znaš kako, pesma je stvarno, ima taj neki moment, očigledno su tu, ona je dobro iskoristila tu svoju popularnost da ispromoviše, eto, to što je zamislila. Ono što mi je samo ono posebno interesantno je da sam nastup mi je baš u jednom trenutku mi djeluje kao, eto, to je to, onda u jednom trenutku snimaju ono gitaristu 20 sekundi, znači ono baš kao ono spoj nekih dobrih stvari i totalne nekreativnosti. Ovako, mislim da su se iskreno mogli malo više potruditi za sam nastup. Meni je pjesma odlična i ona super, znači super je otpjevala. Ali mislim da su, kad uporedim sa drugim nastupima, ne izgleda mi, znaš, kao, jao vidi, to je to, super. Znaš što ću reći? Da. Dosta je uloženo u druge nastupe, tako da moglo bi da se izdvoji, ovako generalno pričam, na neku jednostavnost u moru svih super isproduciranih efekata, ovo ono. Ali opet to bi moglo da bude i downfall, znaš. Ako pobjedi, mislim da trebaju da dosta promijene taj nastup, iskreno. Zadnje sekunde sa pozadi orlom i izgleda mi kao Daenerys Targaryen i predobar je moment. Ostalo sve mora na reviziju kompletnu. Evo sad sam sve ono. Mislim da si zapravo najkritičniji za nastupe, za pjesme koje stvarno voliš i koje su ti super i želiš jednostavno da se nešto promijeni. Pa da, mislim, ti si baš onako ljubitelj ove pesme. Pazi, meni je to stvarno fascinantno što ti zadnjih godina svaki put kad dođe PZE ili Beovizija, ranije srpski etno, to je to, znaš, ono. Ne znam, ima nešto što mi udara jednostavno. Zorija, Princ, evo, Breskvica. Meni su pjesme super, ja ne znam što da kažem. Biber. I Biber, da. Biber. Meni su pjesme te super, mislim, ne mogu ja protiv svojeg ukusa, što da radim, ono. Kill me. ja volim ovu pesmu, nego nekako sad samo gledam onako kroz neku širu sliku. Mislim, dobro, ajde, ovako rezultati i to sve, ali naš, čini mi se da je možda onako, ne znam kojim putem će krenuti ako pobedi, znaš. Razumijem. To me interesuje. Znači, da li će krenuti sa tim nekim teranjem kontre generalno, kao eto, sad ćemo idemo da pokažemo, ili kao onako nešto skromno i fino, kao eto, mi ćemo sad da prezentujemo, pa kome se svidi, mislim da je druga opcija svakako bolja. Da, vidit ćemo što će biti, vidit ćemo. Mi ćemo se Breskvicom svakako mnogo više baviti u našem sljedećem podcastu pred finale, zato što mislim ona će do finale izvesno dočekati kao jedan od glavnih favorita. Mislim, da, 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 da. Hristina je također ušla u finale sa pesmom Bedem i ono mi je prosto najpogođeniji nastup od sinoć. Meni je ono tako bilo divno. Predivan nastup. Iskreno nisam puno doživljavala pjesmu prije samog PZ-a. Ja znam da jesi. Ali nastup mi je baš bio divan i baš se uklopio u samu pjesmu, tako da je izdigao definitivno pjesmu i sasvim zasluženo je prošlo finale. Pa slažem se, mislim, meni je na osnovu pjesme ovo bilo za finale. Predivna pjesma, mislim, aj sad kažem, nisam osvježavao top, ali ono, možda mi je čak i prvi favorit sve ukupno. Znači, stvarno mi je ono, jako, baš ono, moj ukus pogođen 100%. I cute. Mnogo mi je drago što ćemo je opet slušati. Cute, čak cute, možda cute. Bude, eto, prošle godine je moj tako neki favorit koji je ujedno i bio kao, eto, iz senke, mislim na malu Nađu, pobedila je kod žirija. Pa sad, možda se desi da se i Hristina jako dobro plasira kod žirija. Pa moglo bi. Nastup je stvarno, kažem ti, mnogo izdigao ovaj pjesmu generalno. Inače, mala Nađa je izbacila pesmu, eto, prvu posle te PZE pesme, tako da poslušajte. Poslušajte. Dobro.
i ti poslušaj. Ivana, Ivana Vladović je posle nastupila sa pesmom Jaka, u suštini jedan dobar napucan nastup, ali opet promašena tema, rekao bih. Mm-hmm. Pa vidi, pjesma ko pjesma mi je sasvim ok, ali meni stvarno nastup nije ništa uradio. Nije stvarno mi ništa ni uradio, eto. Malo mi je čak ono, ta maska bila malo cringe. Da, ne, dobro, mislim, ono bilo, jeste. Malo, da, malo, bilo, malo je bukvalno bilo nekako, ne znam, ne, cringe. Jeste, baš onako trudili su se da prezentuju pesmu jako direktno, rekao bih. Da, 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 da. Čaj i sama, pa da, ona je bila eto u duhu naziva pesme Sama na sceni, ali nekako mi se čini u sve vizuale i to sve nekako mi se čini kao da nije se došlo do željenog efekta. Iskreno, pomalo po meni zaboravljiva pjesma, zaboravljiv čak i nastup, tako da nisam iznenađena sa neprolaskom i ono... Glupo je reći, bila je višak, ali ono, naš, nije se jednostavno izdvojilo. Pa meni se čini da je ovdje u ovoj pesmi zapravo najupečatljivija stvar njen glas, zato što ona ima taj karakterističan dubok glas, što stvarno nije toliko ovako učestalo kod žena, baš da. Tako. Da, istina. Onako okrugao dubok glas. Zorija i lik u ogledalu, pa meni je ova pesma... Dobro, ali moram da kažem da sam više očekivao od nastupa. Ovako, čekaj, sad ja malo da kažem. Meni ovo je jedan od favorita, pjesma mi je super. Ona je, znači, ona je otpjevala strašno, znači, wow. Međutim, mislim, vidi, nastup je meni odličan. Meni je lično odličan, ali meni je malo creepy. Mene malo nastup straši. Znači, meni je malo nastup strašan. Pa i meni. Plaši me. Izgleda mi pomalo, pazi, kažem, sve na mjestu i znam da je ljudima i treba. Jednostavno, objektivno je nastup meni, kako kažem, ovo sad zvuči slušaj, nastup je odličan, mislim da je nastup objektivno odličan, ali meni lično, znači, ona izgleda kao ona zla vještica iz Snežane i sedam patuljaka sa ogledalcetom. Nekako, pa pazi. Našminkana, crna kosa, meni izgledalo strašno. Pa pazi, ja ne mislim da je nastup... Možda idu na taj vibe, znaš, pa, da bude da, jako ubjedljivo. Ali mi izgleda da je onako malo previše svega. Nekako mi se čini onako previše se brzo smenjuje sve to, pa onda unose, pa iznose ogledala, pa tamo, pa vamo. Ja nemam problem s tim, vidiš? Ja nemam problem s tim. Meni je to efektno. Ali, eto, kažem, lično, meni se malo straši. Jeste, malo jeste ovako strašno, ali da. Kažem... Da, ja ovdje pričam kod imam ono 5 godina. Mama, strah me. Ja onda pričam kod imam 3. Znači, meni se čini da je Zorija u tom smislu onako svakako ide nekim putem onako malo alternativnijim i ne znam koliko će joj to dobro doći što se tiče rezultata. Pričat ćemo o tome, znači, mm-hmm. U kontekstu rezultata za finale vidim da je ubedljivo druga sa pregledima, znači Breskvica je naravno prva. Tako da, mislim, Zora je vjerojatno bila druga sinoć, vjerojatno druga i kod publike i kod, u stvari, dobra, možda je pobedila. Možda je bila prva žirija, da. Da, tako da ono... Mislim, vjerojatno je prva završila u polufinalu. Pa ne bih rekao, ja mislim kako da je Breskvica bila druga. Pa, ja ne mislim, ja mislim da je bila niža u žiriju nego što je Zorija bila u talentu. Dobro, mislim... moguće, pošto je moguće da je Zorija pobednik polufinala. Zato što je ovdje onaj drugi žiri i onda ovaj žiri baš onako zna nekad i random na glasa. Da. Prošle godine su top 2 televotinga u polufinalu završili bez poena kod žiri. Da, nule. Da. Princ i Čegi. Tako da, eto. Pa dobro, da. U svakom slučaju mislim da bi Zorija imala šta da ponudi, ali neke stvari možda bi trebalo se malo promene kada bi išla na Euroviziju. Ona jeste u toj nekoj priči,
ono kao neki favorit i senke, ajde da kažemo, možda četvrti favorit. Mm-hmm. Da, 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 jeste. I da vidimo, ajde još ove dve pesme preostale, Kavala, Vavilon, pa vidim da ima nekih onako fanova, ne znam, meni je ostalo onako neupečatljivo, ali možda zato što već ono 13. je bila po redu i već je bilo mi je malo previše pesama za slušanje. Jeste, jeste, to kažem, treba definitivno da se smanji polufinale, mislim da ima previše pjesama. Nije mi se izdvojila pjesma ni po čemu, iskreno. Znači, ni kao pjesma, ni kao nastup, kažem, filler otprilike. Zatim, Kenny nije mrtav, Dijamanti, očekivan mm-hmm. prolazak u finale. Dobro, ono, momci su, ono, rade dobar posao, karizmatični su, naprave neki show na sceni i to sve, tako da mislim, ovo je očekivan prolaz svakako. Da, meni ovo iznenadilo prijatno. Mislim, pjesma mi je bila okej, ali mislim da su onako, mnogo su šarmantni uživo, tako da onako uzdiglo je pjesmu i očekivan prolaz. Na to ih pucaju očigledno. Tako da eto, mislim, diskutovat ćemo i o njima svakako kad se bude približavalo finale. Kaži mi ovako, šta bi zamjerila RTS-u, a gdje bi pohvalila RTS? Pa ovako, produkcija sama i nastupi su mi vrh vrhova. Znači, to svaka čast, kako se trude, mislim da je to onako daleko od većine, bih rekla, čak nacionalnih finala. Imam nekoliko zamjerki. Znači, green room priče, molim vas, intervjui, dosta, znači dosta je. Ne vjerujem da ikog puno zanima. Ako hoćete to čak da zadržite ono za finale, ok, ali u polufinalima nema nekog smisla. Interval aktovi, daj, molim te, jer mora stvarno ljudi, jer mora se održava koncert od 40 minuta. Strašno. Pogotovo tokom radnog dana. Mislim, nema smisla. Znači, stvarno nema smisla. I još jedna stvar, razglednice ove godine su mi stvarno flop. Baš nemaštovito. I kratko, jako kratko. Meni je to jako interesantno, zato što i produkcija i sve je jače iz godine u godinu, ali razglednice su sve gore da. I gore. Da, to mi nema smisla. Grafika zašto? I sve super, ali razglednice... Baš sam očekivao ove godine da to bude kao eto, ono, mm-hmm. znači, super. I voditelji su mi super. Da, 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 i meni, mislim, ono, aj sad, uvek će lijepi to da ljudi. Se voditelji, ali eto, ja baš volim to što, eto, imamo tu trojku koja je već standardna, to je ovaj Stefan Popović, to je Kristina Radenković, Dragana Kosjerina. I tačno su se lepo rasporedili koji ovi malo šašavi su u green roomu, ovi malo formalniji su na stage-u. Ali eto, i taj eto muški voditelj koji se menja bio je ovaj Jovan Radomir, pa onda Milan da. Marić, sad je Slaven Došlo glumac također. Mislim, meni je lično Jovan Radomir tu bio najbolji, zašto on je čovjek ipak po profesiji voditelj, baš, mm-hmm. baš je nekako vidi to iskupo. Da, da, da. Bila bi fora da su ga ove godine opet doveli zbog toga što je vidio u Švedskoj. Da. Da, da. Ali u svakom slučaju bih nekako rekao da je, znači, uprkos tome što se priča kao, eto, voditelji cringe i to sve, meni ovo baš zadovoljava tu formu, znači, da, da, to da, da. Je ta forma, oni su, mislim, prosto, pa neće oni sada bacaju neke fore, ne znam, nijem, to je televizijski humor, znači, ti tamo da bacaš neke, ono, perverzne fore i tako to, mislim, ono, da, da, da. Znaš u kojim okvirima radiš, mislim, to je to. Tako da rekao bih, voditelje ne bih menjao, stvarno. Mm-hmm. Pogotovo što se sad to već malo brendiralo, to Dragana, Stefan i Kristina da su tu, da, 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 već da. Eto koliko godina za redom. Svakako mislim da je taj deo sa tim pričama u green roomu, znači deluje mi kao jedno ozbiljno ubijanje vremena, ne znam mm-hmm. čega, zato što vjerojatno svi priželjkuju ajde daj rezultate što pre, daj da svi otpevaju daj rezultate i ti interval aktovi koji stvarno ono je nemoguće, znači meni je nevjerojatno uz dužno poštovanje svima njima da ti skupiš
toliko ljudi. Znači, ti, mi smo juče čuli 7, 8, 9 Abinih pesama. Ti si dobio jedan mini, ne mini koncert, nego jedan... A nije, kakav mini koncert je. Jedan koncert. Znači, tako da kažem, i bilo je tu nekih pogodaka proteklih godina, ne znam, onaj Konstrakta medli od prošle godine mi bio super. Meni to bilo baš dobro, da. Super mi je bilo kad je bio Željko Joksimović 2019. Super mi je kada se, pazi, Srbija za to neko svoje kratko vrijeme učestvovanja na Euroviziji, znači to je jedno 20 godina kao Srbija ili SCG, mi smo generisali sasvim dovoljan broj tih eurovizijskih legendi, mm-hmm, koje ti možeš, znači svake, eto, pokušao se dovede Marija Šerifović i zašto forsira da polufinale traje 3 sata. Ako već mora da ti traje 3 sata zbog reklama, mm-hmm, zbog čega već, stavi ga u 8, pa je svet da se sruši ako serije koje se uporno repriziraju da RTS-u od boljeg života porodičnog blaga stižu dolari, greh njene majke i šta je već ono bilo, ono ranje orao i tako to, znači neće nikom pasti kruna s glave ako se epizoda koja je bila planirana za utorak, koja se reprizira po 500. put, ako se pomeri za sredu. Nikom neće pasti kruna s glave. I to mi u potpunosti nije jasno zbog čega to tako mora. Znači, ne krene lepo, imaš dnevnik od pola 8 do 8, u 8 piči Beovizija. Mislim, ovaj PZ, da, kraj priče. Da, da, da. Ma vidi, i gotovo si do 11, tako je moraš toliko. Da. Ljudi da, rade. Da. Ma da, to mi je najgore. Ono, kao vucaranje nekog san... Nego kažem, vucaranje nekog san džema, a nepotrebno, stvarno nepotrebno. Htjela sam samo da kažem za interval aktove isto. Sve je to okej, okay, ali mogli bi nekad da ne budu stalno neki isti gosti isto. Nek dovedu nekog možda van Eurovizije malo. Znaš, vidim da su rejtinzi bili odlični. Mislim da je oko 1.300.000 gledalo. To je super. Ali opet bih htjela malo, znaš, drugčije goste već. Znaš, malo nekoga možda i poznatijeg generalno van Eurovizije. Pa, ja mislim da je gledanost bila možda zbog Breskvice ovolika. A, moguće. To mi se čini. Vidjet ćemo kako će da bude. Mislim, pazi, imamo tu Konstraktu i Teju, mm-hmm, što je ipak, ajde ono da kažeš, jedna onako ozbiljna priča, ali svakako mislim da je ovaj Breskvica, da kažeš, ta neka spona koja je tu dovukla te gledalce. Moguće, da. Šta misliš ovako, što se tiče, kažem, tih interval aktova, mislim, evo, gledam sad, na primjer, na Dori, Sliman, predstavnik Francuske, je bio gost, mm-hmm, na Dori, Raiven, predstavnik Slovenije, također bila gošća na Dori, znači, ono, zašto, RTS nije napravio dogovor da dođe, na primjer, pobednik Dore, pogotovo što se otprilike baš dugo vremena unazad naslučivalo ko će to biti. Znači, nije to nije to bila priča sad kao pa šta će, kako će, ne, znamo sve će to biti Baby Lazanja, zašto to odmah nije dogovoreno, eto, hapsi ga odmah za finale, znači u subotu Baby Lazanja peva na Beovizi, na PZE. Znalo se, osim što smo svi bili onako nervozni svi redom. Da. Ovaj, pa ne znam, eto, meni je, interval aktovi Dore ove godine su super, bilo sve jako zapravo kratko, efikasno, brzo se završavalo i to mi je bilo stvarno super. Ovo za Slimanea i Raven, znači super mi je što su došli, što su ih doveli, to mi je baš cool. U finalu je ono bio Late 3, pa mislim, čak mi je brzo prošlo, znaš, imao je neki ono prilog isto kasnije o pjesmama sa Dore, pobjednicima i tako dalje. To mi je sasvim okej, okay. Nisu puno davili, znaš. Ovo mi ipak stvarno, pogotovo što je bilo samo polufinale, pa je već mi ono, znaš, puno jako kapa. Jako nekreativno, jako da. Nekreativno. Da. Znači, baš zato kažem, ono, na ovim težim zadacima PZE je odradio fantastičan posao. Ovim lakšim se promašilo, jednostavno. I nadam se da će svakako to da bude uzdignuto na viši nivo. Dobro, hoćemo da vidimo malo sad ovo drugo polufinale, da prokomentarišemo od prilike ono za koga mislimo da će, šta će i to je to. Možemo onda Nadija i pesma Sudari. Ona će otvoriti svoje
polufinale, ako se ne varam, da li ona čak možda otvarala i prošle godine? Nešto mi je meni isto, nešto meni isto kao da možda je čak. Ili otvarala, jeste otvarala, a mislim da je u finalu bila druga. Pa tu je, u priči je za prolaz, u priči je mislim za prolaz. Da jest. Mislim da jeste, da. Iako kažem, možda je ona prošlogodišnja pesma je malo više radila na prvu, ova sada je malo ipak alternativnije. Da. A te ženske alternative ove godine imamo baš dosta, znači dosta takvih pesama se takmiči. Da, ali dobra stvar je za nju što je onako dosta njih već izvjelo. Da. Pa dve su ušle, dve nisu. Pa dobro, da. Ja mislim da će da prođe. Hidrogen, nemoguća misija. Pa meni je ovo ko Splittersi kod vas. Jeste malo. Ne znam šta, ne znam hoće li proći ili ne, ne mogu da ocijenim. Pa ja mislim da neće. Ja sam uvjeren nekako da neće. Sad, pa moguće, moguće. Mislim, ne vidim kako će. Moguće. Ali zato Iva Lorenz i pesma Dom, ovo se očekuje onako... Moguće. Mislim, ovo mislim da će rutinski ući u finale. Mislim da će imati zapravo neki dobar nastup zapravo. Mislim da je poprilično ono da će proći. Pa bit će tako ono peta, šesta i kod žirije i kod publike, mislim čak možda bude i više kod žirija, ali kod publike će biti minimum tu negde. Tako da ona nije baš ni nepoznata, pevala je ona na Exitu pre dve godine, tako da ono... Da. Iva Lorenz je svakako... I pesma joj je eto, pa srodan tekst ovom tekstu vašeg predstavnika na Euroviziji, mislim ono... Da, samo... istina. Baby lasagna tek kreće, a Iva Lorenz razmišlja da se vrati. Da. A onda Zeina sa pesmom... Sada, najbolje. Da kaži, da, nema to puno šta, mislim da prolazi skoro, pa sigurno. Da, mislim, ali pesma kaže Zeina je najbolja. Pa dobro, ja sam najbolja što. Svi smo mi najbolji. Jesu. Ali Zeina, pa dobro, očekujem da to bude dobro. Mislim, sljedeća nastupa, kako se zove, Klara. Da, Klara, kaže duga je noć. Diamanti Greci. Diamanti Greci, mislim, meni je nevjerojatno, pazi, Klara je bila 24. na San Remu, što je po meni ono baš prenisko, a na PZE... Na PZ ima 28 pesama, znači skoro smo pokao sam vremena, samo dve. Da. Znači, a ono bottom tu San Rema, Fred De Palma i San Giovanni, ne znaš ko je jači tu, brate, ono. Doslovno. Pa dobro, naravno, Balos ide u finale, mislim, to je očekivano. Dobro, definitivno. Jako mislim da mu pesma dosta manje radi na prvu nego, mm-hmm. nego kak se zove, ono, samo daj, naravno, samo daj mi drugi plan, drugi sam da. No, brate, bila bi fora da je Baloš prošle godine završio drugi iza Luke, mm-hmm. i da, novi plan, drugi sam. Glupa fora, dobro, dalje. A moja malo Nemanja Radošević kaže, jutra bez tebe, ja mnogo volim ove Čizi, Vlado Georgijev, Bojan Marnić, Željko Vasić pesme, meni tako da meni posjeća, ovo dobro. Mene posjeća ovo malo na onog Stefana Šaja od prošle godine, u smislu da možda se zavrti na radio. Pa moguće, da. Mislim, ali dobro, i Stefan Šaja je imao jako specifičan stup i sve, da. Tako da. I Stefan Šaja je baš glava, ono. Da. Janks i Kolo, nešto meni ne može da sedne vezano za ovu pesmu i to je to. Meni je okej, ali ne znam da li će proći iskreno. Može da ispadne. Ja mislim da ako prođe da će to biti zahvaljujući žiriju. Žiriju, da. Mislim da prepoznatljivost kod publike baš onako nema. Zanimljivo mi da je ona zapravo jedna od najjačih kandidata. Znači, ti sad kad gledaš sve ukupno, po pitanju tog nekog CV-a oko nacionalnih selekcija, jer pazi, mm-hmm. ona je bila tri puta u top 3, znači ona je bila
s tim da je ona nekako uvijek pogađala te najslabije godine našeg nacionalnog finala. Iznenađenja toga je bila. Ona je bila jednom druga i dva puta treća i bila je valjda jednom još sedma, ali to tamo 2009. Ali znači ona je jako uspješna što se tiče naše nacionalne selekcije, tako da možda je vrijeme za najlošiji rezultat, nažalost, po nju. Da. Sljedeća. Kat Dosa i tajni začin, meni je super, stvarno. Vidit ćemo od nastupa, ali ja mislim da može da prođe što. Ja ću glasam za nju 20 puta sutra. Čanic, neću 20 puta, ali super mi je stvarno. Pošto ona je toliko jedna preslatka devojka da je to nevjerovatno. Jeste. Željela bi da prođe dalje. Ona je inače južnoafrikanka, ovako poreklo, mislim polu. Cool. Neki spoj, nešto sad. Zna srpski super i kažem, jako je slatka. Idemo dalje. Kaže ovako... Georgi Luna Park, da naravno će prođe u finale, mislim, to nema. Pa da, mislim da će prođe. Ali meni je ovo dobra pesma, baš meni ono nešto. Meni okej, da. Može da bude top 5 ukupno. Možda. Vidjet ćemo, ajde, on je ipak iz talent showa, iz IDJ showa, vidjet ćemo kakav će biti sad vokalno, ali nije nešto sad tu zahtevna pesma, malo na refrenu ima onih visina. Znači, Dušan Kurtić. Zbog tebe živim. Meni je ovo cool čak, ali ne znam da li će proći iskreno. Možda bude visoko na televotingu u stvari. On mi je onako, mislim, živi tu blizu mene u Nišu. Njegov brat je onaj Ivan Kurtić. Znam. I pa dobro, dobit će on tu. Mislim, imaće on neko organizovano glasanje, mislim, svakako ovdje. Dobit će on neke poene na televotingu za žiri, ne znam, mogu da zamislim da prođe u finale zapravo, ali pesma je baš onako basic za taj žanr. Da. E sad, Teodora, ajmo samo na brzinu, ide u finale, naravno. Definitivno. Pa ja mislim da je možda bolje da i nju i Konstraktu komentarišemo zapravo pred finale u onom našem podcastu koji ćemo imati. Slažem. Zato što nekako mi nema svrhe šta sad kao nema. Ono... Da. A da će proći, mislim. Proći će Teodora i Konstrakt. Znači Teodora sa Ramondom, 100%. Konstrakta novo bolje, samo je znači jedino pitanje koje će polufinale doneti je kakav će one hype napraviti. I to da, je to. Da. A pazi kako su napravili Konstrakta novo bolje, onda Bila Bujatović moje. Pa meni je Bujakovićev vokal mi prija, znači meni je njegov glas stvarno super, međutim nekako čini se, a pazi sad mu je radio pesmu onaj Egret koji mu je radio Niti, koji je bio prošle godine. Da. Ali nekako ipak Niti su mu malo jača pesma, mislim ne bih rekao da će u finale, ali ajde, okej. Okay. Da, meni je ovo okej, okay, a vidit ćemo od nastupa, ali nešto za sad ne mislim da će proći. Bolje mi je od prošlogodišnje, ono baš je onako bi. I da, na kraju, Urlanski, još jedan ono, čovjek iz Niša, iz ono, 20 minuta od mene se nalazi taj kraj, Urlan, pesma, muzika. Ja sam pitao neke drugare, on izgleda znači nov u potpunosti što se tiče tog nekog mainstreama, skoro je počeo se bavi muzikom, a pesma se brzo zove muzika, tako da... to tako. Pa ima neki vibe, ali sad mi nije nešto specijalno. Ono, neće proći po meni. Vibe ima definitivno, ali da, mislim da neće proći. Pa dobro, eto, to bi bilo to, pa ćemo onda da vidimo šta će biti, znači svakako, eto, prvo polufinale je donelo to što je donelo, nadam se da će drugo biti bolje. Nadam se da će tako stvarno biti. Da. Tako da, eto, poštovani slušalci, uživajte, pa eto, čujemo se kada budemo imali ceo spisak finalista, pa da napravimo i tu neku konačnu analizu. Pozdrav!